Dobro veče, dobri ljudi. Moje ime je Sanja Milosavljević i ja ću biti vaša voditeljka danas. Moja današnja gošća je Sonja Dakic i ono što sam malo pre rekla je da je ona nekako mama ovog preduzetništva i tog ženskog preduzetništva koji se kod nas razvija na jedan specifičan način u poslednjih desetak godina i zbog toga je baš pravi sagovornik, naš pravi sagovornik, odnosno prava osoba od koje možete mnogo da naučite ako je pažljivo slušate. Ona je imala svoj privatni biznis koji ćemo naravno pomenuti, iz kojeg je izašla i sada se bavi jednom predivnom stvari ili jednom predivnom delatnošću. Sada pomaže drugim ljudima, znači ne moraju nužno da budu žene, ali drugim ljudima koji ulaze u preduzetništvo i ako mogu da napravim onu paralelu sa, ne znam, ona pomoć na putu, znači kako da stvarno saberete svoje misli i svoje ideje i kako da sa što nekako manje napora prođete taj jedan preduzetnički put koji svakako je, ne mogu kažem komplikovan, ali postoje neke stvari koje morate da pređete, koje morate da uradite da biste rasli i da biste se razvijali. E pa Sonja vam je ta pomoć na putu kako, na primjer, da ne rasipate novac ili kako da ne rasipate energiju ili resurse koji su naravno uvek ograničeni, pogotovo kad počinjete. Ceo ovaj projekat podržava američka ambasada u Srbiji, u Beogradu i hvala im. I ideja je da širimo dobre, pozitivne priče, ali ne pozitivne u smislu sve je lepo i sve je super, nego pozitivne priče u smislu kako da stvarno možete da iskoristite svaki trenutak u životu, da započnete možda neki svoj posao, da promenite karijeru i da se osamostalite i da, ne znam, možda pokušate da osjećate tu slobodu koju preduzetnici imaju. I nadam se da ćete uživati u razgovoru. Zdravo, Sonja, kako si? Zdravo i hvala na pozivu pre svega i prilici da eto podelimo neke lepe priče. Dobro sam i baš sam komentarisala sa mužem kako sam srećna što izlazim iz kuće, što imam priliku da ono što se kaže sredim i da malo, mislim naravno da izlazim i ovako, ali poslovnim povodom, to mi je malo nedostajalo, tako da hvala ti na toj prilici. E pa hvala tebi što si izdvojila vreme, znam da je to uvek, to je taj resurs koji nam na primjer nedostaje i ja vrlo cenim, znači, tvoje poslovne obaveze, ti si majka, znači imaš neku potrebu, ne obavezu, imaš potrebu da budeš sa svojom decom, tako da baš ti hvala što si pristala da dođeš i da razgovaramo. Kaži mi šta si po obrazovanju i na koji način tvoje obrazovanje formalno ima veze sa onim čime se ti danas baviš? Pa ja nekako volim da kažem da se sva naša znanja i iskustva sabiraju tokom života. Ja sam po zvaničnom obrazovanju, bavila sam se, tj. Učila sam grafički dizajn. Mislim da je moja zvanična, kao diploma stoji tipa tehničar dizajna ambalaže. U školi su nazvali tetrapakuše, što nije baš neki naslov. Ali ono što čemu mi to danas služi jeste što umem da upakujem lepo stvari. Znači ne lepo kao samo poklon, nego ja volim da to što radim bude ljudima i to kao vizualno prijemčivo. Što nekad ume da bude dobro, nekad loša stvar, u smislu da na neke stvari suviše poklanjam detalje, ali nekako u mom radu vidim da ljudi na to obraćaju pažnju. Tako da ja sam radila razne poslove od sekretarice, kurira, ofis menadžera do samog grafičkog dizajna i pripreme i to tokom 10 godina u raznim nekim malim kompanijama i sve tome negde jeste vodilo da se usavršavam u tom svetu i ono što je interesantno, ja nikada nisam razmišljala da ću imati svoj posao. Ja sam uvek smatrala da sam ja dobar radnik u tuđoj firmi, samo sam menjala poslove, okruženja, da kažem, imala tu priliku da radim sa sjajnim ljudima, da od njih jako puno učim i to me vodilo. U stvari negde kada sam u jednom momentu pogledala, kao pošto sam zadnjih 10 godina, da kažem, samostalno radim, kad sam pogledala tu svoju prvu kao ajde karijeru, mene u stvari ta želja za učenjem vodila. Znači vodila da menjam i poslove i okruženja, ali je to nešto što mi danas služi, apsolutno. Znači danas se ne bavim dizajnom za druge, osim za prijatelje kad im nešto zatreba, ali više to za neke svoje materijale i to je nešto što znam i što mi dalje prije interesuje me. Eto, to je to. To je to, da. Pitam te to zato što
Obično mislimo da je potrebno neko formalno obrazovanje, da ste, ne znam, ekonomista ili pravnik ili da ste završili neke organizacione nauke, pa vas to, pošto su to eventualno fakulteti i smerovi gde učite o tome šta je preduzeće, kako se vodi preduzeće, kako treba izgleda struktura preduzeća, a zapravo to shvatamo da možda ne moramo da imamo tu vrstu formalnog obrazovanja, nego da možemo da učimo i da se usavršavamo usput. Sad da, možda sam više sreće, manje sreće, možda pronađemo neke dobre mentore ili pronađemo neke dobre konsultante koji mogu da nam pomognu. Zbog toga te to pitam, zato što kod nas se ili banalizuje to, svako može bude preduzetnik i svako treba da pokuša, i onda lažno hrabrimo ljude da to jeste za svakoga, što možda i nije. Meni je okay da neko kaže ja stvarno hoću da budem radnik i neću da imam nikakve ni stresove, ni obaveze, niti da razmišljam tri koraka unapred, da imam komunikaciju sa najrazličitijim ljudima, hoću da dobijem svoj zadatak, da ga odradim i da se vratim kući. I meni je to isto u redu. Mislim, jeste. I ima tu i ono što ja volim da kažem, sad izvin što ti upadam, ali ima prosto nekih ideja, inicijativa koje zahtevaju velike sisteme, gde ti treba da budeš u okviru nekog većeg, da kažem ono kao veće kompanije ili nečega, da će to moći da se iznese. Znači, nije svaka ideja za preduzetništvo, i ja znam puno ljudi koji su radili u velikim sistemima ili još uvek rade, koji su uspeli da naprave neke projekte baš zato što su, znaš, onako što kaže, vrtili su točak na drugu stranu, znaš, bili su inovativni, doneli su nešto u okruženje, da li to banka, da li ne znam to neka druga velika kompanija, ali im je trebao taj veliki sistem za to. Znači, postoji razlog zašto postoje veliki i mali brodovi. Znaš, kao mali brod može lakše da se okrene, da odgovori, ali veliki su takođe potrebni da bi nešto veliko moglo s njima da uradiš. Tako da ja mislim da i bez obzira kako se u budućnosti to bude menjalo, mislim da uvek treba da imamo jedne i drugi, da je sasvim ok da ljudi nešto probaju, da kažu ok, ali ja hoću da budem deo tima, ja bolje tako funkcionišem, tu više vredim, tu sam više motivisan, i da je to sasvim ok. Tako da slažem se s tobom da ljudi treba da budu svesni da preduzetništvo nije lako i nije za svakog, ali je lepa avantura da, znaš, onako što ja kažem, da, to je najluđa avantura koju sebi neko može da uplati ovo putovanje. Pre svega zbog tog ličnog razvoja, isto kao, znaš, mene kada bi pitala kao šta su najznačajnije možda te uloge, to bi bilo roditeljstvo i preduzetništvo. Mislim da su to dva terena gde zaista sebe najviše izazivaš da porasteš, i gde se najviše sumnjaš u sebe, i gde baš onako se suočiš sam sa sobom i sa onim šta si mislio da jesi, a šta se stvarno dešava. Tako da to je nešto što, da kažem, prosto ljudi treba da se prepoznaju da li hoće da uđu u tu igru ili ne. A kaži mi, kako se tebi čini preduzetništvo u Srbiji? Kako to tebi izgleda? Evo, ti si, znači, imaš iskustvo preduzetnice, reći ćemo, ti si bila vlasnica ili su vlasnice firme Daj, to je jedan, u tom trenutku bio nov inovativan proizvod, to su pelene i, mislim, prateći... Jeste, razni program od bambusa. Od bambusa, da, što je u tom trenutku bilo, kao proizvod, nešto što je potpuno novo, ste vi imali onaj sertifikat za eko... Eko znak, jeste. Jeste, tako da, znači, imaš iskustvo kao preduzetnica, pa kaži mi kako to tebi, kako kod nas izgleda preduzetništvo? Pa puno toga se desilo u zadnjih 10 godina. Znači, mi smo krenule, nas dve smo negde krenule 2010. I ja sam imala baš tu ideju koju si ti malo pre spomenula. Niti imam fakultet za to, niti imam u porodici nekog ko mi, znači moji mama i tata su na klasična priča, jedan posao od škole do penzije. Da. Znači, niti imam nekog u svom okruženju ko mi je uzor. Ja sam baš bila u fazonu kao otkud to, međutim, iste neke ideje da sam ja u tom momentu bila na porodiljskom, imala sam neko vreme, ja sam više ušla u to kao neku baš avanturu, kao ajde da vidim šta tu može, nego kao sa jasnim planom sad ću od toga da napravim biznis. Bez ikakvog praktičnog znanja, svesna da ne znam i otvorena da učim. I puno toga se desilo u smislu za tih 10 godina po pitanju programa podrške, po pitanju ekosistema koji se razvio, po pitanju hubova koje imamo, koje ranije nismo imali. Sad dobro, zbog cele COVID situacije, da kažem, prošla godina je bila specifična, pa kao nije bilo toliko dešavanja, toliko radionica, toliko programa, nešto toga je bilo online, ali danas zaista ima puno toga i od državnih, da kažem, institucija koje za nekoga su operativne, do privatnih inicijativa, organizacija, znači imamo jedan ekosistem koji pokušava da podigne to na noge, i mislim da je to super. Također, razvoj društvenih mreža je doneo velike mogućnosti na tom planu. Znači, ti danas
na osnovu jednog profila na Instagramu možeš da pokreneš i testiraš nešto i da vidiš da li to za par mjeseci ima smisla, nema smisla ili da ga menjaš, tako da prosto... A izvini, a vrlo važno za neki mali novac u stvari, tako ne treba ti, da, ne treba ti neka mašinerija da stoji iza tako tebe. Tako je, prosto to je nešto gde ti možeš da dođeš u direktan kontakt sa svojim kupcem i gde si relativno komotan da nešto proveriš da li to radi ili ne radi i onda da ga, kažem, prilagodiš, tako da jako puno toga se desilo do njih 10 godina, što ja mislim da mi nismo često svesni. I po meni danas situacija je zaista dobra, znači ima puno programa podrške, ima puno ljudi koji se bave edukacijom, ima puno dobrih primera koje ljudi mogu da isprate u preduzetništvo. To je ono što je meni interesantno kada se sretnem s ljudima koji su od skoro tu, onda kažu kako su super ljudi koji su preduzetnici, kao hoće da dele znanja, hoće da dele iskustva, i to zaista moje neko iskustvo jeste da je to jedan ekosistem posebnih ljudi, gde se ti međusobno razmenjuješ, pomažeš, znaš, 1000 puta smo, da kažem, bili ono kao prosto svako hoće da učini šta može i lepo je biti deo te priče. Tako da je meni negde drago, naravno da uvek može bolje, ali mislim kada sagledam kao šta je bilo pre 10 godina, mislim da su se zaista neke stvari pomerile i stvorile priliku za mnoge ljude da makar uđu da vide da li je to za njih. Znaš, da ti sada možeš za par meseci da osetiš, znaš, da li tu plivaš ili ne, da li ti se to sviđa ili ipak je neki drugi okvir bolji. Bolje za tebe. Pa dobro, kad kažeš da postoje ti programi pomoći koji dolaze od države, je li to dovoljno? Pa kažem, uvek može bolje, ali ima... Recimo, sada u zadnje 2-3 godine postoje banke koje su napokon prepoznale da daju preduzetnicima na početku. Znači, ranije je bio uslov da ti moraš da budeš registrovan kao određeno pravno lice da bi uopšte konkurisao kod banke, pa su ljudi, preduzetnici, dizali kredite kao fizička lica da bi kreditirali svoje biznise, što je bilo jako često. Sada se, kažem, opet to malo se promenilo. Znači, u suštini potrebno je da veći broj, da kažem, izvrši pritisak da bi se neka promena s druge strane desila. Postoje razni fondovi. Evo sad baš gledala pre neki dan Razvojna agencija Srbije. Izašli su novi konkursi. Znači, ima toga. Naravno, uvek su neki uslovi koje neko može da ispuni, neko ne. Ali eto, ja kao, pošto znam i sa nekim bankama, u njihovim programima sam učestvovala, znači oni sad prepoznaju da ne mora firma da bude osnovana 2 godine, da ne mora da, znači, da prave određene ustupke, da ne mora da ima hipoteku, da ne mora da ima to, da ipak podrže sa nekim i mentorskom podrškom i nekim sredstvima finansijskim te prve startove, mada ja uvek kažem, kada meni neko dođe sa idejom i kao gde mogu da nađem podršku za nju, ja sam uvek u fazonu šta ti zaista, znači šta si ti uložio, šta si ti spreman da uložiš u svoju ideju da bi negde druga, znači ako ti krećeš s idejom samo da moram, onako pokrenut ću biznis ako dobijem podršku, onda to nije prava motivacija. Znači poenta je da vidimo šta stvarno stoji, znači odakle stvarno ta ideja ide, pa će ta motivacija i ta podrška, da kažem, doći kasnije, i po meni je to pravi put. A ovako, i to je neki ispit za svakog od nas da vidimo koliko nam je stalo do te ideje zapravo. A kaži mi sad, pošto to bila je prvo godina preduzetništva, pa je sada, ja mislim, decenija preduzetništva, tako, znači nešto. Malo smo proširili malo se to, i meni je to super, znači mora da se radi na tome, mora da se diže svest o važnosti preduzetništva, ohrabrivanje ljudi i tako. A sad ono što si malo pre rekli, to mi je baš jako interesantno, to ako ne dobijem novac, pa neću da... Ali misliš da to, evo, imaš sad iskustvo i kao konsultantkinja, je li to 100% tako? Znači, ako nemam šta da uložim, znači da mi stvarno možda nije ni stalo do te ideje, niti sam spreman da, ne znam, istrpim godinu i dve dok se to ne razvije, ili je to možda taj deo tog lažnog uljuljkavanja da svi treba da probamo, pa sad svako će da se prijavi sa nečim, ako ne dobije novac neće da radi. Mislim, zato što ja iz iskustva znam da su neki ljudi previše uplašeni i nisu spremni, ne znaju, ne razumeju rizik, ne razumeju logiku rizika i zbog toga ne ulažu, na primjer, svoj novac i onda očekuju novac, ne znam, od nekog, od banke da, ili fonda. Ali to je poenta, ako ti ne veruješ u svoju ideju, da u nju uložiš pare, kako ćeš nekog drugoga da uveriš? Znači, to je ono što je moje uvek pitanje, šta si ti, znači koliko si ti spremna da staneš iza te ideje. To ne mora uvek da bude novac, nekada može da bude i vreme. Ti si vrlo lepo rekla, da li sam spremna da godinu, dve uložim svoje vreme, da se odvojim od nekih drugih projekata, da se prištedim, znaš, da možda ne odem na jedno letovanje, da ne kupim mlađi auto, da, znači, za neki biznis zaista ne treba puno para. Druga stvar,
nažalost, veliki broj puta sam videla da ljudi dobiju novac i da ne znaju šta će sa njim. Mm-hmm. Znači, nije novac garancija i to je baš bila jedna dobra istraživanje, mislim da je Forbes 2019. to uradio na 300 startupova, sad kao startup je specifično, ali je, mislim da je metodologija, što kaže, tih nekih prvih razvojnih godina ista. Oni su htjeli da vide zašto startupovi tako velikom procentu propadaju i kao da probaju da nađu kao najčešćih 10 uzroka. Ispostavilo se da od top 10 uzroka 5 su bili vezani isključivo za kupce, za tržište, to jest. Znači, i da se novac tek negde na tipa 9. 10. mestu pojavio, pre toga su bili sami ljudi, to jest tim koji radi, ali prvih 5 razloga je bilo da tržištu to nije trebalo, da nisu slušali feedback koji su dobili od svojih korisnika kako da unaprede uslugu, proizvod, šta god je u pitanju, distribuciju, znači nebitno. Tako da mnogo, znači, novac nije garancija uspeha. Isto kao kad ljudi dođu kod mene i kažu ja želim da napravim jasan plan. Ja kažem, ok, ne postoji taj zlatni plan uspeha koji ću ja da vam dam i da kažem uradite ovo, ovo i ja vam garantujem. Ne, znači postoji neki koraci kako bi to trebalo da ide. Postoji puno alata kako mi to možemo da postavimo. Ali uvek na kraju se vraćamo na to šta će ko s tim da uradi. Znači ja i ti možemo apsolutno isti plan da pratimo, ali zbog tvog i mog početne pozicije, sa svih tih znanja i iskustva koje mi negde unosimo u tu priču, naši rezultati mogu potpuno da se razlikuju. Zato što ćemo pristupiti drugim ljudima, jedna će biti otvorenija, druga će biti zatvorena. Znači prosto sve to je deo slagalice koji će na kraju napraviti rezultat i to je ono čega ljudi treba da budu svesni. Znači novac nije garancija. On je samo sredstvo koje vam pomaže da brže dođete do nečega. Ja se sjećam kada smo mi postavili naš prvi sajt za Daj, u tom momentu je u Hrvatskoj bilo nekoliko sajtova za platnene pelene i pošto je isti jezik, kada pretražujete platnene pelene, oni su izlazili kao prvi, pošto su već nekoliko godina radili. Ja sam bila na trećoj stranici Googla. Ja sam bila u fazonu, tamo nikada niko nije otišao. Čika, da. Bukvalno. Kao. Nije otišao ni na drugu, na treću. Pa, na drugu, oni detaljniji kao ja nekada. Odo da, ali treće je baš ono kad si očajan. Razumiješ? Ja sam ja pitala ovog programera, pa ako dobro, šta mi možemo da uradimo? I on je rekao, pa postoje dva načina. Jedan je da uložimo pare, drugi da uložimo vreme. Ja sam rekla, ja para nemam za reklamu u ovom trenutku. Pa kaže, ništa, sedi i piši. I vidjet ćeš, kaže, za 6 mjeseci bit ćeš na prvo mesto. Ja sam rekla, okej, nemam para, sedim i pišem, imam vremena. Znači, ja ulažem, ono, radim sa valutom kojom raspolažem. Ove, i ja sam stvarno za 6 mjeseci izašla u top 3 ove, rezultata i nisam sišla, što kaže, za te pozicije. Ove, ali to je to. Nekada prosto radimo sa onim što imamo. Mm-hmm. Znači, i to toga ljudi treba da budu svesni da to ne postoji, da kažem, ono, zlatna garancija koja će ovaj da bude primenljiva na sve. Da, kao evo imam čarobni štapić i da, sve će biti u redu. I ja, kaži mi, šta je za tebe mentorstvo, a šta je consulting? Gde se susreću, a gde su potpuno različiti ili ne misliš da su različiti? Pa da, danas je dosta ima tih pojmova i dosta se mešaju i prepliću se i mislim da je to problem, zato što jesu onako nekako se nadopunjuju. Ja mogu da dam moj kao ugao kako ja to vidim. Ja kada me nazovu konsultantkinjom, ja nisam u miru sa tim, zato što ja nekako očekujem da to treba da bude neko stariji, iskusniji. Znaš, kao meni kad kažeš konsultant, meni je to neki jako veliki autoritet, to je moja percepcija. Aha. I onda skoro su me, ne znam, za neko predavanje sa ICT Hubom, oni su me nazvali ekspertkinjom. Ja sam bila fano, jao bože. O, sve, ali samo nemojte tako da me zovete, da, nikako, da. To je kao kad je Slavimir ovaj dobio nagradu za ovaj kao životno delo, ti si fano, čekajte, ali nemojte još. Ne, kao nije mi još vrijeme. Da, nisam tu. Ovi, tako da consulting kako ga ja percipiram se odnosi više na to da uzimaš osobu koja je stručna za nešto usko vezano. Sad to može da bude neko koji je tehnolog, može da bude neko vezan za financije. Znači, sa jedno usko polje gde ti očekuješ da dobiješ konkretne smernice, savete i da imaš jedan projekat na kome želim da radim. Znači, ja sad recimo želim da razvijem novi proizvod i sad mi treba da se to sredi, ja ću da pozovem nekoga. I po meni i konsultant treba da ima opet i lično iskustvo i znanje. Znači, ja volim tu simbiozu. Mislim da ono što sam, kada si pravila uvod na temu i fakulteta i svega, i čak i fakulteti na kojima se uči nešto o preduzetništvu, mislim da je veliki nedostatak što ne predaju ljudi koji imaju iskustvo preduzetništva, nego se to uči iz nekih knjiga koje prosto što više, da kažem, da, jako smo ih ono prevazišli, da. I drago mi je što makar na nekim fakultetima uspevaju ljudi koji imaju zaista iskustvo da izađu i da nešto ovaj, konkretno podele. Tako da je konsultant meni neko ko ima tu onako baš prizmu ličnog iskustva, ogromnog znanja i zato ja kažem, ja ga doživljam kao neko ko treba da ima minimum 20 godina iskustva za neku oblast, da bi ja kao imala poverenja da mi treba osoba za tu jedinu stvar i za to ću ga angažovati. A kod mentorstva je interesantno što mentor može da bude mlađi od vas.
Znači što to, ja nekako mentorstvo doživljavam zaista kao dvosmernu ulicu. Mentorstvo je negde odnos iz koga obe strane mogu da porastu, da nauče. Takođe mislim da je bitno da osoba ima lično iskustvo, znanje, ali negde više kao neki vodič, ono što si ti rekla, kao pomoć na putu, kao malo žuto vozilo sa rotacijom koje dolazi. I mentorstvo je za mene kombinacija tih nekih smernica, saveta, ali takođe i motivacije i podrške. Meni je bilo značajno da vidim kada radim sa nekim ljudima, posebno sa ženama, koje recimo same uđu u preduzetništvo i nemaju podrške razumevanja u svojoj najbližoj okolini. Onda su to posebni izazovi, posebno ako ona to radi da bi se ekonomski osnažila, da sebi napravi neki život koji je važan, ako je to samohrana majka, znači to su posebni životni izazovi. I onda kada vi nemate tu bazičnu podršku, jako je teško da se držite te ideje koliko god ona bila bitna da dođete do nekog prvog, ono što kaže, ono pit stopa. I onda je meni bilo značajno kada bih ja pitala recimo šta im je bilo najkorisnije u našem radu, šta im je bilo posebno važno, kada bi mi rekle da to što sam verovala u njihovu ideju. Znači ja sam otprilike bila onaj plus jedan koji je bio važan. Tako da mentorstvo nekada ne mora da bude nikakva posebna ekspertiza znanja. Dovoljno je da budete tu za nekoga, da ga pitate, da ga podržite, da ga uputite na nekoga. Meni je sasvim okej da ti dođeš kod mene i pitaš me nešto i kažem, slušaj Sanja, ja ne znam to tačno, ali znam neko ko zna i mislim da će ti pomoći i ja ću da vas povežem. E to je to. Po meni je mentor neko ko ima kontakte, ko je dobro pozicioniran, ko ima veliko iskustvo. Znaš, ja iz svakog biznisa sa kojim radim, od svakog pojedinca sa kojim radim ja nešto naučim. I trudim se da ih što bolje zapamtim, da sutra mogu da ih povežem. Znaš, da mogu te tačkice ono kao na dečijem crtežu, jer mislim da je to bogatstvo. Znaš, jer meni su neki ljudi tako neka vrata otvorili i neka pitanja dali i neke rečenice i savete koji su meni pomogli da, znaš, da ja dalje razvijem. Ja nisam, ljudi greše kada idu kod mentora da im da neke odgovore. Ja samo mogu da kažem moje mišljenje, moje iskustvo ili iskustvo mojih klijenata sa kojima sam radila i da recimo tebi pomognem da dobiješ širu sliku trenutne situacije, da na osnovu toga doneseš možda neku važnu odluku ili neku promenu koja je potrebna. Tako da mentorstvo je po meni, i meni je drago što onako ulazi, ne mogu kažem ulazi u modu, ali nekako zaživljava napokon i kod nas, zato što je to jedna filozofija razmene, solidarnosti, podrške. Znaš, da ja sutra mogu da uzmem mentora koji će da ima 25 godina i da zna bolje Instagram od mene. Ja ću budem fazom, brate, pokaži mi zašto mi ovo ne radi. Znaš, ja ne mogu više da gledam te YouTube tutoriale. Znaš, kao, skrati mi ovo. Znaš, ne moram da budem dobra u svemu, a nekom je to možda radost da radi. Znaš, i onda je ta razmena zapravo ono gde, znaš, da se potrudimo da svako radi ono u čemu je najbolji i da se tu razmenimo. I to je po meni onako baš jedan lep miks. Lep miks. Da, to kad si sad spomenula, sećam se kad sam ja otvorila taj biznis nalog na Instagramu, ja sam zvala 18-godišnju ćerku moje prijateljice i rekla sam joj, evo, Anđelija, otvori, pokaži mi šta da kliknem, šta da radim, koga da zapratim, ko se prati, kako se to radi, gde ću. Ona meni sve to naravno sredila, uradila, zapratila, kao, ali Sanja, to ti moraš da pratiš ljude koji su iz, ne znam, oblasti hrane, kao, vidiš, ovo ti je mudro, daj, kao da idemo i pratimo, da, mislim, ali to je to, ona zna i ona je to završila za 5 minuta, ja bi se mučila mesecima. Pa da, mučila bi se. Uglavnom mučila bi se, nije čak ni vreme, nego bih se mučila. Emociju, da. Ma da. Kaži mi, ja bih stvarno volila da pričam o onome čime se ti sada baviš i da taj program koji si osmislila i koji uskoro i startuje i koji čini mi se, mislim iz moje perspektive, spaja možda i taj mentoring i consulting, a nije ni jedno ni drugo, nego je neko ono vođenje firme. Da, pa jeste, da, meni je bilo interesantno. Ja sam inače završila dve edukacije iz coachinga i meni je to najteže od svega, pošto se coaching zasnijeva isključivo na postavljanju pitanja, ti ne smiješ nikakve sugestije da daješ. I ja onda umrem kada dođem u tu situaciju, jer je tu poenta, recimo, kao eto sad kad smo načeli tu temu, kod coachinga stvara da ti pitanjem dovedeš klijenta, znači drugu osobu, da sama uvidi. Zato je tako moćna, da kažem, jer onda tražiš resurse u sebi, a pitanjima, umeće pitanja, da kažem, otvara opcije. E sad, ja sam nekako kada sam, jedan od razloga zašto sam ja izašla iz daje, ja zbog na jednu stranu privatnih razloga, a na drugu zašto sam shvatila da negde upravo to moje iskustvo i sve edukacije koje sam ja prolazila
negde mogu nekome da posluže. Mm-hmm. 2015. su me prvi put zvali Erste Banka u Superste mentorski program i ja sam prvi put bilo potrebno kako ja mentor to, ja nemam školu za to, ja ništa kao, kako ja sad mentor, nemam papir, ono kao za to. I oni su bili potrebno, ne, ali nama baš treba kao neko sa terena, to se sećam da mi je ovaj, Vasi kao rekla, sam bilo potrebno ok kao. I onda sam bila prvo u sjajnoj ekipi gde sam ja bila u fazonu, ne mogu da verujem ono kao šta se dešava, ali sam tokom jednog dana imala priliku da pričam sa 40 mladih ljudi koji su došli sa nekim nevjerovatnim idejama. I ja sam posle tog dana shvatila u stvari šta znam i šta mogu. I da nekako svako od nas u svakom trenutku života ima nekoga ko zna više i nekoga ko zna manje. I mentorstvo jeste to da ti učiš od ovih koji znaju više, znači da taj proces nikada ne prestaje, ali da takođe to znanje preneseš dalje. Mm-hmm. I moja želja da radim ovo što radim danas je proistekla iz toga da prosto to što sam ja pomogne drugima da negde eto, taj put prođu lakše i brže i kako god zabavnije, što kažu, u boljem društvu. I iz svog iskustva raznih sad mentorskih programa u kojima sam bila, prosto sam poželjala da napravim kao nešto će biti moje. I prve dve grupe su bile uživo, 2018. u saradnju sa ICT Hubom i to je bilo super jer su to neke žive radionice gde ono, ljudi sa kojima najviše radim sa ženama i sa ženama koje najčešće kreću same. Ili kreću sa sestrom, drugaricom, mm-hmm. nekada mužem, bratom, tako da ponekad i neki muškarac tu prođe. Ali uglavnom tako iskorači iz nekog okruženja koje nema veze s preduzetništvom i onda im mnogo znači da shvate da nisu same, da izazove koje prolaze nisu same, znači nisu same u tome, da te greške koje prave nisu jedine koje ih prave, znači da ti shvatiš da postoji jedan set greške koji treba da napraviš, da. Kao, znači. I da je to skroz to normalno i u redu. Tako da, je, tako da. Je. E sad neko može da te tu spasi, što si ti lepo rekla, nekih para i nekog vremena pa da nešto ipak od toga preskočiš. Tako da sam ja tu uvidela ogroman potencijal i onda i pre nego što se COVID desi, jer sam imala žene koje su bile iz Subotice, Sombora, mm-hmm. Gradova koji nisu samo Beograd, onda sam poželjela da to prebacim u online format. I to se pokazalo kao odlična ideja u skladu sa aktualnim dešavanjima, ali je meni otvorilo jednu mogućnost da u stvari tu napravim jednu onakvu strukturu i ja sam odmah znala da želim da taj program dugo traje. Znači da ja želim da, mislim ti ja imamo iskustva mentorskih programa koji traju godinu dana i ti znaš koliko god ti to deluje kao jo godinu dana, ali kad nekako ideš iz meseca u mesec koliko ti znači to da se vraćaš među neke ljude, da se razmeniš sa njima i koliko te veze ostanu posle. Da. E to je ono znači koje ja se sad naježim kako pomislim na takve stvari jer to su prijateljstva koje nastanu i nikada više se ne prekinu. Ono što kaže i sretnete se posle 3 godine i u fazonu ste kao da ste se juče rastale. E to sam ja htela da stvorim. Znači to negde jesam uspela jer ja svi oni koji prođu kroz moj program mogu ponovo da se vrate mm-hmm. i tu pošto nekako sam ja sam ga napravila da traje 9 meseci, ne smo bili u fazonu, to je jedan prirodan ciklus promene rađanja novog života, traje od marta do novembra, opet pratite kao prirodan ciklus proleća do jeseni i gde svaki, ne znam, svaki mesec ima svoju temu, što je meni lepo dalo prostora da uključim sve ono što je što su preduzetničke veštine i lični razvoj, jer jedno mm-hmm. bez drugog ne ide. Mm-hmm. I da se to preplete onako kroz jedan fini rad koji se sadrži od, ne znam, nekih lekcija, od nekih zadataka, od naših uživo sastanaka na internetu. I evo sad za ovu grupu imam žene koje su, to mi je fenomenalno, jedna je, njih tri zajedno imaju biznis, jedna je u Kini, druga je u Mađarskoj, mislim trenutno, treća u Nemačkoj. I mi svi možemo da radimo zajedno. Mm-hmm. Znaš, e to je ono što internet donosi, mislim da treba, to je ona pozitivna strana. Ali ideja jeste da zaista nekako onako u lepom društvu neke izazove koje preduzetništvo donosi ljudi zaista mogu da prođu i da lakše i brže prevaziđu neke stvari. Ono što je meni mnogo značajno kada na kraju negde kao sumiramo program i šta im je to bilo kao najkorisnije, šta su neka očekivanja koje su imali, šta su dobili, jeste kada vidim koliko je to široko uticalo na njihov život. Jer mi kad radimo recimo neke prve teme koje radim sa njima su upravljanje vremenom i postavljanje ciljeva. Mm-hmm. Mi ne radimo samo to u kontekstu biznisa. Jer nije poenta da mi postavimo neke ciljeve u biznisu koji će onda da satru ostale stvari u našem životu, nego ga postavimo u smislu kakav ja život želim da živim. Da li ja imam porodicu, da li imam decu, da li imam neke hobije kojima se bavim, neke druge aktivnosti. Znači koliko ja vremena stvarno hoću da odvojim ili ponekad to su žene koje već imaju full time posao i žele sa strane nešto da razviju. Mm-hmm. Onda sagledavamo koliko stvarno vremena time mogu se baviti, pa prema tome postavljamo neke ciljeve.
Ali generalno ono što je meni najdraže jeste što na kraju programa negde shvate koliko se njihov celokupni kvalitet života poboljšao, koliko su naučile drugačije da gledaju neke stvari, da percipiraju, da shvate šta je njima važno, da prema tome donose odluke, znaš, da nekako filtriraju te stvari, da se ne nerviraju više oko gluposti. Mislim, ja sam tu ubacila kao i delove ono, kao NLP-a, komunikacije, okay, online marketinga, svega toga što jeste bitno, kažem onako, miks je, ali jeste jedan paket kao prva pomoć za preduzetnike, znaš, kao ovo ti je set za prvu pomoć, da. A ti dalje šta ti bude trebalo, ja ću ti kažem gde da tražiš, znaš, ali ovo bi trebalo da znaš, eto, kao to je ono, ovo je kapsula koju treba da poneseš sa sobom. Da, si baš lepo rekla, prva pomoć. Pa da. Koje su to tačke, najčešće tačke spoticanja? Ne očekujem da generalizuješ, ali evo imaš nekog iskustva, gde se najčešće preduzetnici, ja znam gde sam se ja spoticala i gde ću se verovatno zauvek spoticati, to je ono kad ne mogu da pustim neke stvari, ali gde se najčešće spotiču? Nema veze da li su muškarci ili žene, nego šta je to što ih najviše koči? To je to polje ličnog razvoja, znači mi smo sami sebi najveća prepreka i ja sam imala prilike prošle godine da držim na poslovnoj akademiji na NLP institutu edukaciju i bio je Steven Twohig, jedan od trenera koji radi u timu Tony Robbins. Mm-hmm. Onda je meni bilo jako interesantno da u pauzama pričam sa njim i čak sam napravila baš mali intervju, ima kod mene na YouTube-u, zato što on ima ogromno iskustvo. Radio je sa desetinama hiljada biznisa, znači biznisi, on prodaje poslovne treninge Tony Robbinsa koji koštaju od 10.000 eura dolara na gore. Znači, radi se biznisima koji vrte milione, ovo. Onda sam ga pitala, ok, kada bi trebalo da izdvojiš jednu stvar koja je najbitnija za preduzetnika, šta bi to bilo? I on je rekao, kaže, sposobnost, kao to su stvari kao dve stvari, ali sposobnost da se izvučemo iz svog biznisa, znači jer ti kada si operativan svakodnevno, a ti znaš kako to izgleda, mailovi, telefoni, nabavka, posebno kad je proizvodnja, nestalo mi ovo, treba ovo da nabavim, čekaj, ovo nisam poručila, ovo nije stiglo, šta, znaš, ti imaš ono kao hiljadu malih požara na svakodnevnom nivou. I šta je onda bitno? Da ti zaista s vremena na vreme možeš samostalno ili sam uz nečiju pomoć da se izvučeš iz te slike, da sagledaš i kažeš čekaj, da vidimo šta se ovde dešava. Šta je ono što ja moram da uradim, šta je možda nešto što neko drugi može, a da ja se bavim vrednijim stvarima, znači ajde da sagledamo te neke stvari. I druga stvar, a to je sposobnost koliko možemo sebi da pomeramo granice. Koliko smo spremni neku lestvicu koju sebi postavimo da podignemo. I to je ta psihološka igra koju mi igramo. Znači mi stavimo sebi okvir. Znači ja se sjećam kada je prvi put kada je prvi put legnuo milion dinara na naš račun od jedne fakture. Ja sam bila u fazonu. Mislim, ja sam izdala tu fakturu, ja sam znala će te pare doći. Razumeš, ali kad dođe taj izvod iz banke, ti si u fazonu. Znaš, danas mi je milion dinara nešto. Ja sad to vidim kao neko sredstvo za što nešto mogu da kupim. Mm-hmm. Ali tada mi je to bilo veliko kao kuća. E onda kad kreneš da trošiš te pare, da shvatiš da se troši koji sve ostalo. Znači, da. Nikakve razlike nema. Možda samo čak i brže. Da, samo ih više kao pojel, samo ih više, da. Više ih potrošiš. E, ali to su te, znaš, to su ti limiti da ti kažeš, aha, sad će moj biznes zaradi milion dinara, pa ih zaradi. Pa kažeš, kako bi bilo da bude pet, pa šta treba za pet? Pa za, znaš, i stalno sebi podižeš tu lestvicu. Tako da, ako pričamo o veštinama koje nam nedostaju, koje smo možda trebali da naučimo u školi, u nekom formalnom obrazovanju, ja bih za to rekla postavljanje ciljeva. To je ono što, osim ljudi koji su se bavili sportom, pa imaju tu naviku, kao idem, znači, na neko takmičenje, znači imam, jasno mi je da moram nekoliko puta da padnem, ustanem, da bi imao neki rezultat, znači to ljudi iz sporta imaju, to preduzetnicima jako treba, znači postavljanje ciljeva i financije. Znači, mislim, to je na nivou, meni mlađi sin ima, završava treći razred, ja kažem, to je bukvalno matematika drugog i trećeg razreda, znači to je plus, minus, puta i podeljeno ponekad. I jednako. Jednako, znaš. Ali to je bukvalno bazično. Znači, mi nemamo, nebitno da li pričamo o biznisu ili ne, pričamo o našim privatnim financijama. Mi nemamo naviku praćenja i planiranja financijama. Mi imamo taj stav da mi jednostavno nemamo dovoljno para. Posebno moja generacija je, da kažem, neke naj, ono, kao mlade godine 90-ih proživljavala, kada je ekonomija bila jedna vrlo interesantna igra. Da, karusel. Da, i onda znaš kao ti si naviko to nešto se snalaziš da ovo, da ono, da para nikad nema. E, i ta neka uverenja i navike koje smo mi odatle poneli, danas sprovodimo u svom životu, a naši ljudima kažem kako upravljate novcem privatno, tako ćete upravljati i poslovno. Znači ja ne mogu taj identitet da rascepim, pa kao sad da budem super organizovana poslovna žena, ovde totalni haos. Znači ja moram da nađem način kako će to za mene da funkcioniše. Tako da ono što bih ja primetila, to je to postavljanje ciljeva i prosto koraka na tom putu, znači da prosto imaš viziju gde ti želiš da stigneš, jer mi često smo u fazonu ne možeš ti u Srbiji ništa da planiraš, kao ne mogu ja zamislim svoj život za 5 godina.
I ja kapiram da su nestabilna vremena, ali to ne znači da ja ne mogu u svom mikrokosmosu da razmislim šta je to što bih ja volela, znači kako bih ja volela da moj život izgleda, čemu želim da se posvetim, šta želim da razvijam unutra i napolju, i da financije posmatram kao neku finu matematiku, da nemam otpor prema tome, da nađem način koji funkcioniše. I uvek kažem, kada mi dopadne da držim neke radionice ili uopšte tu kao temu financija, uvek kažem, ako sam ja sa srednjom dizajnerskom, sa 2 godine matematike u srednjoj školi uspela da nađem način da pratim, i to sam morala da ga nađem u onom momentu kada je moj posao zapravo zaradio pare, ja sam tad bila u problemu. Dok nema para, nema problema, prosto nemate s čim da raspolažete. Da. Kad dođu pare, onda treba da shvatite šta s njima radite da bi to zaista moglo da funkcioniše. Ja stvarno mislim da to na nekom bazičnom nivou svako može da savlada. Samo da se prevaziđete i prvi otpor, nemam, ne mogu, ne umem, to nije za mene. A mnogo žena to ima. A dobro, to je stvarno, mislim, lepo si to i rekla, to je prvo, takva nam je kultura, znači to, kad kažeš da ćeš da se baviš nekim privatnim poslom, si se odmah hvataju za glavu, kao da si, ja ne znam šta crnje možeš da kažeš od toga, lakše bi podelio da kažeš odlazim iz zemlje, nego otvaram svoj film. Da, to bi bio uspeh. Da, to je kao, da, to si, to, tu si nešto ostvario. Lepo mi je što si napomenula da imamo problem sa postavljanjem ciljeva. Ja stvarno mislim da živimo generalno u nepredvidivim vremenima. Prošla godina je takva šamarčina i svima nam je pokazalo da stvarno ništa ne možemo da planiramo, ali nije tačno. Mislim, ti napraviš plan i onda se dešavaju u hodu stvari, ti ih malo prilagodiš i promeniš, ali imaš jedan plan i on ti je ne... Ono, šta je tebi ideš, bitno, tako jest, je. Ideš ka tako njemu, je. Pa mislim, može da se desi da sad izađem i polovim nogu. Neće i prilagodit ćeš se, da, jest, tako nosio je. Nosio gips, zarašće noga, ja ću nastaviti svoj život. Tako da, mislim da ima dosta u tome kako smo setovani, i to jest. Je ne samo 90. u kojima smo rasli, nego mislim da čak i kultura koja i pre toga nije. Tako i te 90. su se nadovezale opet na nešto drugo, a one su same po sebi bile haotične. Šta je tebi najvažnije, na primjer, rekla si to, ciljevi financije, ali kada radiš sa ženama, šta tebi predstavlja najveće zadovoljstvo? Da vidim da kroz svoj biznis mogu da naprave život kakav žele, da mogu da naprave balans kakav žele, posebno taj večiti izazov kod žena između porodice, nebitno da li imaju decu ili ne, neki imaju samo partnera, neki imaju mač ili kuće, ali mi nekako... Znaš, potpadnemo po to da nešto mora da se žrtvuje zarad nečega, znaš, a ja nekako stvarno i neka definicija koju sam ja našla, koja se meni jako dopala, da je balans i u stvari da budem tamo gde sam u datom trenutku potrebnija, i to iz dan u dan može da se razlikuje. Znači, kada se korona desila, ja sam bila u sred ono kao javnog poziva za moj mentorski program i bila sam šta sad, ali kao okej, sad već to ide online i kao nema veze, kao ako budu 2 žene, ja ću da idem, ja to hoću da uradim, to je bio moj veliki cilj za prošlu godinu i bilo mi je važno, i to se ispostavilo na kraju kao super opcija, ali smo se mi u jednom zatekli to kao da je nas 4 u kući, da od nas 4 svi imamo neke zoomove i svi imamo neke sastanke i kao uplaćujemo dupli internet da bi to moglo da radi, da. Tako da, meni je negde najvažnije da svako od nas, onako, znaš, se prispita. I to je pitanje koje ja često postavljam kad radim s ljudima, šta je za mene stvarno moguće? Mm-hmm. Znaš, jer ja sam shvatila za sebe da sam ja sebi postavljala neke okvire prosečnog života, znaš, niko to meni nije nametnuo, ali kao da se očekivalo, kao eto na osnovu toga odakle dolazim, šta znam, šta sam završila, ne znam šta su moji mama i tata radili, moj život će izgleda tako, znaš, kao složite sve činioci, ovo je puzzle koji ste vi dobili. Poenta je što treba da shvatimo da to možemo da promenimo, i mene je to preduzetništvo naučilo da u stvari razbucavam taj ram s vremena na vreme, i da nekako stvari kojih sam se plašila, od kojih sam bežila, u stvari sam vremena počela da ih volim i cenim, jer sam shvatila da iz njih rastem. Mm-hmm. Znaš, mi ne rastemo iz dobrih iskustava. Mi rastemo iz onih izazova koji su teški, mm-hmm. koji nas rastave, ono što kaže, do koski, onda nas ponovo sastave. Da. E, to je ono što nas sutra čini, i da nekako... Meni je preduzetništvo baš taj poligon za onako prevazilaženje ličnih granica i nekog ličnog, naš istraživanje tog ličnog potencijala, šta ja sve mogu da budem. Nekako uopšte ne ulazim u to kao koliko živo, ono, ili ću živim ko mačka 9 života ili neko, ja imam ovo sad. Znaš, daj da vidim šta sa tim mogu da uradim da to bude maksimum, i zato se moj program i zove to Živi, radi, voli, kao ono moj neki trip tih najbitnijih stvari, znaš, da zaista bude nešto što je skladu sa mnom,
meni je jako bitno da biznis koji ja radim, meni ima smisla, ja ne mogu da ulazim u biznis. Znaš, ja sam imala ponude za posao koje su bile finansijski vrlo isplative kad sam izašla iz Daj-Daja, ja ih nijednog momenta nisam razmatrala, jer su za mene one bile sabijanje opet. Znači kao, i to mi je neko merilo kad treba da donesem odluku da li je to nešto iz čega ja osjećam da mogu da porastem, znači da me širi u tom momentu, ili je nešto gde ja osjećam da ću morati da se uklopim u nešto. A nekako sa 40 godina kada sam presekla, to je sam bila fanova, više se nigde ne uklopam. Znači prosto, neću se sabijam više ni zbog čega. Da, nema potrebe, da. E sad, ja bih voljela da, znaš, kao meni je trebalo 40 godina da dođem dotle. Ja bih voljela da neke mlade žene do toga dođu ranije. Mm. I mislim da je to danas vreme da naš, makar im to ubrzamo, ako ništa drugo, da sa 20, 25, i vidim da ih ima koje su, znaš, mnogo otvorenije, svesnije, hrabrije. Što me raduje. Jo, meni isto super su mi te nove generacije, prvo što su tako potpuno okrenuti tehnici i tehnologijama novim, razmišljaju potpuno drugačije, imaju neke, mislim, sve su to dobra deca, to su dobri ljudi, samo drugačiji od nas, mislim, drugačije razmišljaju, imaju neku svoju drugačiju logiku, primerenu vremenu u kojem su oni rasli, sticali neka prva iskustva, tako da ja se od najčešće potpuno oduševim. Kaži mi, šta je za tebe socijalno preduzetništvo? To je ovako jedna tema koja kod nas tek ulazimo u to, mislim da i tu postoje nedoumice oko terminske, i loših prevoda. Da, loših prevoda, tako da šta je za tebe socijalno preduzetništvo u smislu kao ideja, a onda da vidimo i malo da nam pojasniš šta to stvarno jeste. Da, meni je prva asocijacija kao ljubav za to, kao to mi je ono biznis sa dušom, što bi rekli. Meni je bilo simpatično, sad ću se vratim na 2010. kada sam ja drugarici Ivani, ona je tada i dan danas radi u Centru za unapređenje životne sredine, ja sam joj pričala šta mi radimo, kao koja je naša ideja, daj, kakav je to proizvod, koje mi žene zapošljava, i onda me neko pogledala i rekla, pa to ti je socijalno preduzetništvo što ti radiš. Ja sam bilo, šta ti je to? I ona je meni dala, kao poslala mi mail, kao evo ima sad neka edukacija kao British Council organizuje na tu temu, dolazi predavač iz, ne znam, Britanije da priča o njihovim iskustvima, kao idi na to. I ja, to je bila moja prva edukacija iz preduzetništva, oduvala me, znači predavač inače bio polaznik škole Summerhill, ja sam u njega kao u Boga gledala, znači on je došao i kao, znači to je kao kad vam neko, ne znam, vi živite u nekoj kući, onda dođe neko posle 15 godina i pokaže vam novu sobu za koju niste znali da postojite, puno knjiga. E, tako je on za mene, on je kao sam otvorio neka vrata, ono, kao nove biblioteke. I ja sam tako, da kažem, postala upoznata sa tim pojmom i na toj edukaciji sam upoznala ljude kao što su Jovana Ružičić, koja vodi Centar za mame danas, koja je moja dobra prijateljica, Draganu Tomić, koja vodi Rural Hub, Miodraga iz Caritas Šabac, znači ljudi iz Smart kolektiva sa kojima danas sarađujem. Znači to su bili ti neki pioniri, da kažem, ono, moji drugari iz klupe, ovi sa kojima danas sarađujem i drago se, družimo se lepo. I to je taj začetak ideje, znaš, tako da meni danas kad neko kaže kao to je nova ideja, ja sam fuzionala i mi pričamo o tome 10 godina, da. Kao. E sad, problem je prvo nastao sa lošim prevodom, zato što se socijalno preduzetništvo ovde vezuje za neku socijalu. Da. I to je bila nedoumica da li će biti društveno preduzetništvo ili društveno odgovorno, i to je malo, da kažem, u tom prevodu smo izgubili smisao, ali to jesu biznisi i treba da budu pre svega biznisi. Situacija kod nas je takva da se više nevladinih organizacija identifikuje kao socijalna preduzeća nego biznisi, i to je njihov opet problem. Ali to je biznis sa svrhom. Znači biznis koji ima jednu... Evo, razgovarala sam sa ženom iz Mađarske, sa Ester, oni imaju iste te probleme. Da ne možeš da napraviš granicu jesi li NGO ili si socijalno preduzeće ili šta si. I njihov odnos države prema njima i njihov odnos prema poslu. Či stano su u nekoj, na nekoj klackalici, kao nikad da nađeš svoju stolicu, ono, nikad da nađeš svoje mesto. Pa jeste, kod nas ne postoji prvo zakonska regulativa. Ja sam neke, ja ne znam, 15-16 bila čak u nekim radnim grupama za taj. Onda sam shvatila da ja nisam prava osoba da sedi u tim radnim grupama, da postoje neki mnogo pametniji ljudi od mene za to da ću ja da radim neke druge stvari. I to još uvek, taj zakon stoji u nekoj fioci, nekoj polici, nije preveden i ljudi stalno nešto pozivaju na njega. Ja sam pozvala, ne treba vam zakon, prosto radite što treba da radite. Ali socijalni biznis jeste, znači, biznis koji, kažem, pre svega treba da bude održiv biznis, znači ne treba, treba da bude samostalan, održiv, i da ima neki, da kažem, društveni pozitivan efekt. Da li kroz model zapošljavanja, da li kroz grupu korisnika koju se obraća, ili kroz proizvod ili uslugu koju daje. Znači razni su sad modeli kako to može da bude.
U Britaniji, recimo, oni čak imaju klasične, ne znam, restorane koji prosto jedan deo profita odvajaju za neku fondaciju koja je njima bitna i to im je, da kažem, taj social. Znači, to je ono što se kod nas negde prevodi kao društvena odgovornost, pa sad vi kao imate veliku kompaniju koja deo budžeta sad odvaja za društvenu odgovornost. Ali kod nas su socijalna preduzeća uglavnom nevladine organizacije koje krenu iz neke lične inicijative da reše neki problem koji primete, da li u svom okruženju, u svojoj porodici, u svom gradu i onda to krene da se širi. Imamo dosta primjera biznisa koji kod nas funkcionišu po tom principu, ali mislim da još uvijek nisu dovoljno vidljivi. I mislim da to ide do toga zbog toga što mi kao kupci, sada da generalizujem, nemamo još uvek dovoljnu svest šta to znači. Znači još uvek negde... Koja je to vrednost tog, da. Tako je, znači kao što sama vrednost ručnog rada kod nas ne ceni, znači mi i dalje, ali opet kažem, ja mislim da su to posledice, nekako ja 90. uvek se vraćam na njih, jer mislim da su imali dobre i loše strane. S jedne strane, to što smo bili uskraćeni za neke stvari je bilo možda dobro i sačuvalo nas. S druge strane, nas je negde ipak skučilo u tim stvarima i onda mi danas volimo da odemo u minus na kartici da se lepo obučemo, znači volimo da kao uletimo u tržni centar i da kupimo ne znam ja šta, ne razmišljajući šta stoji iza toga. Pa kao tu sad možemo da uđemo u priču o brzoj i sporoj modi, da, o svačemu nečemu. To je tek velika tema. Da, znači, sve su to sad naš, tu je u suštini poenta osvešćivanja svih naših odluka koje mi donosimo, šta se sa tim dalje dešava. Znači, mi smo i dalje narod koji kad baci đubre u kontejner, apsolutno više ne razmišlja o njemu. Mm-hmm. To više nije moj problem. Ja sam ga bacio. Da. Razumeš? E, tako da, to su one stvari gde treba promena da krene, pa će onda i okruženje, što kaže, i razne druge prilike da se pojave i to je prilika da imamo više preduzeća koje ćemo da biramo po tome što znamo da oni zapošljavaju neku osetljivu grupu. Znači imaš fenomenalnih biznisa koji u nekim jako siromašnim krajevima Srbije obezbeđuju nekim ženama koje su ponekad i žrtve nasilja, su samohrane majke koje im obezbeđuju posao i onda je zaista Božiji dar kupiti njihov proizvod i znati da taj proizvod nekome znači život sutra i da će nekom detetu da kupi užinu, da će nekom, znači, to su životne stvari i socijalno preduzetništvo je to. I zato, znači, zato je meni da kažem kada dođemo do te teme, jako bitno da ljudi shvate da te svakodnevne male odluke koje donosimo prave razliku. Pa naravno. Mislim, to je to kad ustanemo, svakog jutra kad ustanemo, makar izabrali da ustanemo na desnu nogu, mi smo već krenuli da pravimo izbore. Tako da, to je to. Ja nekako lično mislim da su ti modeli socijalnih preduzeća i socijalnog preduzetništva, to meni deluje kao, možda malo zvuči utopijski, ali meni to deluje kao neki model za budućnost. Apsolutno. I u suštini svaki biznis može da bude social biznis. Da. Da. Zato što bukvalno šta god, čime god da se baviš, proizvod ili usluga, to nije važno je kome je namenjeno, način na koji je proizveden, ko je proizveo, Tako da toliko je kompleksno socijalno preduzetništvo da mislim da je to pravi model za budućnost. I mislim da idemo ka tome, samo treba vreme. Znaš, treba vreme da osvestimo to kao te naše odluke, šta je nama stvarno bitno, da shvatimo, ali puno, mislim, meni se neka čini da to mnogo sporo ide. I meni se čini, znaš, ja te slušam, ti si tako divna i prosvećena i radiš na sebi i onda normalno da pričaš takve stvari, a znaš, sad ćemo da izađemo napolje i susrećemo se sa onima što su samo izbacili kesu, da. Tako je. Plastičnu najgoru. Ali ja ne odustajem, znaš, ja nekako ja sam jedina u mojoj zgradi, u mojoj ulici, ja mislim, koji izbacuje one zelene kese za reciklažu. Ja sam celu svoju porodicu naložila da skupljaju čepove, to je otišlo dotle da moja majka, pošto imamo familiju u Sarajevu, onda ona otput, pa onda je njih ona zarazi, ode kod njih na 2-3 nedelje, onda donese njihove čepove za Beograd, jer oni nemaju takvu akciju dole. Ja sam iz Grčke sa mora nosila čepove i bila sam, bože, koji sam ja ludak, ali, znaš, to je ono što ja pričam ljudima, svaka flaša se računa, svaki čep, znaš, sve može da nam, znaš, mi stalno mislimo to kao, ma šta, ja jedan u celoj, znaš, da. Ne možeš, to nije pravi način da razmišljaš, poente, ja jedan, pa će neko drugi da vidi, pa znaš, poente da ideš i da objašnjavaš ljudima zašto praviš izbore koje praviš, zašto imam ceger u svakoj torbi koju nosim, imam ih 20 i u svaku torbu sam ih nagurala jer se ne setim da ga ponesem i prosto našla sam način kao u kolima imam 5 cegera zbog toga. Kao, znaš, jer meni je to važno. Onda kad odem u prodavnicu bez cegera i kad me ona pita ćeš kesu, ja sam fazonu, neću, makar u džepovima odnela sve i u zubima, neću kesu. Ali kao, džabe je.
Nije džabe. Da, nije. Košta, nije. Da, ništa nije džabe. E, ja u tim situacijama kad zaboravim i kesu da ponesem svoju i cegir, ja im tražim da mi daju kutiju. Dajte mi neku kutiju što ste raspakovali, pa ću ja, na primjer, možda da ju iskoristim za nešto drugo. Tako da ima i tu rešenja. Sonja, hvala ti. Mi smo stigli do kraja. Da, potrošili smo naše vreme. Hvala ti. A što bi rekao Ivan, možemo feljton da pravimo iz nedelju u nedelju da bistrimo neke teme. Mnogo ti hvala stvarno na vremenu, hvala na te. Svemu što si rekla i što si podelila sa nama. Dragi ljudi, ovo je bila Sonja Dakić. Pratite je na njenim kanalima na društvenim mrežama. Znači, Sonja Dakić živi, radi, voli. I također pratite i nas na Facebooku i na Instagramu i pretplatite se na naš YouTube kanal. Kucajte Mondopreneur ili hashtag Mondopreneur. Budite dobro i dobroga zdravlja i vidimo se za nedelju dana. Ćao!